Prva knjiga u carevima 19. Ilija beži od Jezavelje. Kad je Ahab ispričao Jezavelji sve što je Ilija uradio i kako je poubijao mačem sve proroke, Jezavelja je poslala glasnika Iliji, govoreći: neka mi tako učine bogovi i neka dodaju ako sutra u ovo vreme ne učinim s tvojim životom, kao što je bilo učinjeno sa životom svakog od njih. On se uplašio pa je ustao i pobegao da sačuva sebi život. Došao je u Virsaveju u Judi, gdje je ostavio svoga slugu. Onda je otišao u pustinju dan hoda. Došavši do jedne smreke, sjeo je ispod nje i poželeo da umre. Rekao je: dosta mi je više. Gospode, uzmi moj život, jer nisam bolji od svojih predaka. Legao je ispod smreke i zaspao. Ali anđeo ga dotaknu i reče mu: ustani i jedi. Kad se obazreo, tamo kod njegove glave bila je pogača pečena na kamenu i krčak vode. Jeo je i pio, pa je ponovo legao. Anđeo gospodnji se vratio po drugi put, dotaknuo ga i rekao mu: ustani i jedi, jer te očekuje dalek put. Ilija je ustao, pa je jeo i pio. Obnovivši snagu tom hranom, išao je 40 dana i 40 noći do Božje gore Horiv. Ilijin susret sa Bogom. Tamo je ušao u jednu pećinu i prespavao tamo. Zatim mu dođe reč gospodnja: šta ti radiš ovde, Ilije? On odgovori: bio sam veoma revan za gospoda, Boga nad vojskama, jer su Izraelci napustili tvoj savez, srušili tvoje žrtvenike i mačem pobili tvoje proroke. Samo sam ja ostao, a sada gledaju da i meni uzmu život. Bog reče: izađi i stani na goru pred gospodom, jer će gospod proći. Pred gospodom je bio veliki i silan vetar koji je cepao gore i lomio stene, ali gospod nije bio u vetru. Posle vetra je bio zemljotres, ali gospod nije bio u zemljotresu. Posle zemljotresa je bio oganj, ali gospod nije bio u ognju. Posle ognja dođe tihi šapat. Kad je to Ilija čuo, zaklonio je lice plaštom, pa je izašao i stao na ulaz od pećine. Zatim mu je glas rekao: šta ti radiš ovde, Ilija? On odgovori: bio sam veoma revan za gospoda, Boga nad vojskama, jer su Izraelci napustili tvoj savez, srušili tvoje žrtvenike i mačem pobili tvoje proroke. Samo sam ja ostao, a sada gledaju da i meni uzmu život. Gospod mu reče: idi, vrati se putem za Damaštansku pustinju. Kad dođeš, pomaži Azajela za cara nad Aramom, a Juja, sina Nimcijevog, pomaži za cara nad Izraeljem. Jeliseja, sina Safatovog, i Zavel Meole pomaži za proroka umesto tebe. Ko pobegne od Azajelovog mača, njega će ubiti Juj, a ko pobegne od Jujevog mača, njega će ubiti Jelisej. Ipak ostavit ću u Izraelju 7000, sve one čija se kolena nisu savila pred valom i sva usta koja ga nisu celivala. Ilija poziva Jeliseja u službu. Ilija ode odande i nađe Jeliseja, sina Safatovog, kako ore. Pred njim je bilo 12 jarmova volova, a sam je bio oko 12. Ilija prođe kraj njega i baci na njega svoj ogrtač. On ostavi volove, potrča za Ilijom i reče mu: dozvoli mi da se izljubim s ocem i majkom, pa ću poći sa tobom. Ilija mu reče: idi, vrati se, zar sam ti učinio nešto veliko? Tada se okrenuo od njega, uzeo volove i zaklao ih. Meso je skuvao na drvima od volovskog jarma i dao ga narodu da jede. Zatim je ustao i pošao za Ilijom kao njegov sluga.